danas gledamo najsmešniju Brawl Stars animaciju na svetu. Radimo Try Not To Laugh Challenge, tako da ćemo danas smeti samo 3 puta da se nasmejemo. A ti ako se budeš nasmio jednom ili više puta, obavezno udari subscribe, a potom i like. Idemo u video! Našao sam najsmešniju animaciju, ljudi moji, i pogledajte kako ona izgleda. Odmah kreće ludnica. Okej. Okej. Baz izgleda da je ovdje najjači, brate, u ovoj animaciji, a ovo je Baz sa skinom. Da vidimo. Vidiš što se biju Bazovi? Ne, ne, nećemo se smijeti na početku, to sam obećao sam sebi. Znači, nećemo se smijeti na početku videa. Da vidimo ovdje, vidimo Krola. Šta rade? Aaa, igraju neki... Neki trio igraju zajedno, svo trojica. Neće valjda. Neće valjda, znao sam. Znao sam da će da ih zaleti, brate mili. Pogledaj što su poludeli. Ne, ne, bez menja. Ulazi u Brawl Stars, okej, da vidimo. Ko ovo igra zapravo? Update is available. Okej, update to je, da vidimo. Šta? Nema update-a, what? Ovo se meni dešava 100 puta. I kliknem play i opet će da bude, ne boj mi reći. A ne mogu ovako da izgubim, brate, život, što ovako glupe animacije imaju. Glupe, a smešne. Okej, ovdje... Će dotvara megaboksove, ovaj video je... Još kad su bili megaboksovi, jao, koliko je dobro vreme bilo. Gle, ništa nije dobio iz megaboksova. Ima freebox, neće valjda sad nešto iz freeboxa da dobije. Ne. Ne. Neću se smeti, već smo izgubili jedan život, nije ni minut prošlo, znači... Okej, prvo da vidimo, imamo Russian playera nekog. Šta gotovo to znači. Ruski igrač, da vidimo kako izgleda ruski igrač. Ovaj... Probušila ga, brate, bili, probušila ga pčela. Imamo pay to win playera, okej, ovaj kupuje gemove samo i po ceo dan kupuje stvari da bi bio najjači u igrici. Da vidimo, dobio je nekog. Okej. Ovo je izgleda taj pay to win igrač. Evo ga. Evo ga. Ko je sad ovaj power 11? On ima pay to win, ima power 1. Eto ti ga sad, nube 1. Okej. Power 2, kako je povedio ovaj? Ma nije ni on povedio, what? What, što radi Jin u pozadnje? What? YouTube player, okej, ovo sam ja, ljudi moji. Ajmo da vidimo Marfika YouTube playera. Prebio ga. Ovo sam ja! Ovo sam ja, ljudi moji! Press like button! Press like button! Obavezno udarite like na ovaj video, ja sam se već 2 puta nasmeo. Ali, brate mili, zašto su me odradili ovako? Jako, bukvalno sam ja ovaj lik koji rageuje 100% YouTube player. Ajmo da vidimo šta radi ovaj Krol, brate. Ima karticu, će da kupi sad, brate, bili nešto će da kupi. Da vidimo. Pa naravno, platio je da bude najjači power 11. Najlaganije. Kupio je i gadgete, naravno, i star power i sve. Ovo, ja koliko ne volim ove pay to win igrače, no club members, what? Neće niko s njim duo da igra. Ajmo da vidimo šta radi. Moli se Bogu, bra! Ne, iskrčmeo sam se 3. put! Ne, ne mogu da verujem, a ste ga vidjeli kako je debeo Jin. Ljudi moji, ja ne smijem do kraja videa nijednom da se rasvijem. Ili ću failovati challenge. Ne želim to da se desi. Brate, što je ovoliko smešna animacija, pogledajte ovo. Pogledajte Jina kakav je. Okej, imam ove grobijane, brate, power 11. Najlaganije. Šta će sad uraditi? Ne. Prebijeni su svi. Sva trojica su ih prebili, ovi grobijani. Ali, ljudi moji, neću da se smeje više, jer ako se nasmejem još jednom, gubim igricu. Evo, opet hoće ovaj dolazi da mu gura pare da kupi. Okej. Dobro, šta je ovo? Pričam neki, brate, nepostojići jezik. Nemojte tako da pričate, znači, jer ako sam nešto danas u moodu da se smijem po ceo dan. Okej, ko je ovo? Okej. Pade dole. Ne znaš što se dešao?
Nisam skontao šta se dešava ovde. Aj, imamo Frankovića u ovoj kući. To on video sad ove ispred. Mortis, evo ga i Mortis! Neću, ja se ne smijem na ovo. Prebio je Franka i izbacio ga napolje. Vidi ga duh. Ko je ovo skin od kog? Brolera. What? Mortis će da poludi, gledajte sad ovo, sad će poludi. Ovo ga psuje, brate, bili što ga... Mortis, brate, da, udario ga s ovoj njegovu lopatu. Breacher of the night. Koji se dova? Okej. Zaljubila se u ovog. Neće valjda da poludi sad Mortis još više. Ne, nisam vidio ovaj poljubac, ljudi moji. Okej, da vidimo sljedeću scenu. Je li ovo Bibi? Jeste, mislim da jeste, da, sigurno. Čim žvaće žvaku, mislim da je ovo Bibi jer će da pljure balončinu, brate, bili od njegovog powera. Jeste, Bibi je lagana. Sad će da lomi ovo, da ima. Ne radi. Ne radi joj. I'm a cool cat. What se dešava ovdje s budnicom? Što mu se smesa? Beži. Pa znao se da će da ti juri. Ovo je Ash onaj. Brate što udara što čisti. Čistač. Vidiš što je zvala El Primove. Sad će da prebijuje Asha. Asha kako god. Buenas noches svih El Primovi. Kaki su ludi. Bibis pobegla i sakrila se jer nema uopšte one powera, brate, vidi. Vima? Ash ih pometo. Sve ih prebio Ash. Promašila ga s power. Ne mogu da verujem. Jaaa, sad će da prebije. Sad će da je uništi, brate, bili vidi ovo. Aha, kreće sad nova epizoda da vidimo. Krenuli su, što je ovo? To je onaj push valjda, ja osjećam se ovo stara igra, ne znam da li postoji dalje u Brawl Starsu, nisam je vidio. Okej. Vidimo Broka, vidi ga! Vidi ga ludak! Okej. Da vidimo. Šta ćete im uradi sad? Ne, sakrili su se, izme, nisam ga vidjeli opet! Spike, brate, nesto si. Toliko ti beše. Neću se smeti. Nema smenja. Znači, ako se budem još jednom raspio, gotov video, ljudi moji. Izgubio sam apsolutno ceo challenge. Ajmo da vidimo Mortis, šta će ovdje uraditi. Šta? Stavio je i ovo čak. Šta će da... What? Zagradio je zgradu, celu tower. I ne može da zaustavi ovo kretanje. Džabe, brate, Mortis, te možda zaustaviš. Ili je uspeo? Ali uspeo da zaustavi kad je izgubio. Zatim imamo i Brawl Stars školu, pa da vidimo kako izgleda ta škola u Brawl Starsu. Spike zaljubljen u ovu, nisam vidio u koga je zaljubljen. What? Pogodio je slučajno ovog, brate, bili. Bula je pogodio. Nema smenja. Neko ludu. Bulu dario pem. Okej, šta se dešava u ovoj školi, da li su normalni? Janet je dobio. Spike, gotovo, Spike odlepio sad, zaljubio se, gotov je. Gotov je. Šta? What? Učiteljica pem, ne mogu da veram. Dala mu je sve, kečeve mu je dala. Izbacila ga iz škole, ljudi moji. Sad je uzeo s njom da igra. Ko je ovo uzeo da igra? Pam je uzela sama sa sobom da igra, okej. Nema smenja. Nema smenja. Nećemo se smenjati do kraja. Okej. GG. Znao sam. Uspio sam da pređem ove challenge-a. Vi mi pišite u komentarima koliko ste se vi puta nasmejali. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Obavezno pogledajte prošli. Ako niste, mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!